Smrt ih nije zaustavila. Desimir Milenović. Ilustrovana politika, septembar 2000. godine. Posle 2 sahrane u proleće prošle godine, 89-godišnja starica Ljubica Miljković sasvim je oslepela. Sada samo rukama i dušom teško ranjenom miluje mlađeg sina Radomira. Njega sada samo ima. Iz belog sveta joj je došao, ali ga nije videla. Niti će. Bože! Iz usahlih očiju briše suze slepa baka u crnoj marami. Što li me je život tako surovo kaznio? Bože! Zašto po redu nisi išao? Zašto? Ne plači, bako. Ne plačem ja. Srce mi plače. A molim Boga i Svetu Petku da mi moje najmilije makar u san pošalje. Ali ni toga nema. I san mi je kao kuća prazan. Nema mi ni u njemu Saše mog. Desimira, Ljubomira, Olge. A slike njihove, fotografije dece moje po zidovima su ovde u prizemlju i gore na spratu. Ali za njih mi oči trebaju, a ja ih više nemam. Sad mi je evo Radomir moj tu. I kod mene će do oktobra da bude. A onda će i on da ode. U Australiju, u Melbourne. Tamo gde je sav život svoj proveo. A ja? Pa ću tako u tami i čemeru do proleća da ga čekam. I opet će moj Rade da mi dođe. Sigurno će da mi stigne. Ali oni, Saša, Desimir, Ljubomir, Olga, što si mi ih uzeo, Bože? Zašto si me, Bože, tako kaznio? U nepovrat je najpre najmlađi otišao Saša. Saša Miljković. Saša je baka Ljubičin praunuk. Momak je bio. 18 godina imao. I nekoliko prebivališta. Kod majke u Zaječaru i oca, dede i babe u Negotinu. Kuća u strogom centru sa dvorištem iz kojeg se izlazi na 2 glavne ulice. Ali momak sa tek stečenom diplomom elektromašinskog tehničara Rajac je najviše voleo. U ovom vinogradarskom selu na levoj obali Timoka njegovi Miljkovići su 2 kuće imali. U ovoj, u kojoj je danas oslepela baka Ljubica Miljković, su od starina. Druga je novija i na samom je ulazu u selo. Nasledili su je od davno umrle bliske rođake koja potomke nije imala. Godine 1991. Sašini roditelji su se razveli. Majka mu je ostala u Zaječaru, a otac Desimir se vratio kod svojih roditelja, majke Olge i oca Ljubomira u Negotin. Zaposlio se u negotinskoj Jugoturbini. U Rajcu su često bili, naročito već pomenute 1991. godine. Sami i sa majstorima kuću na ulazu u selo su preuređivali u kafić, koji su kafanče nazvali. Novac su ulagali Sašin deda Ljubomir i Ljubomirov brat Radomir, slikar u Melbourneu. Ovaj u Australiji poznati umetnik. Sašu je mnogo voleo. Preko Saše se loza Miljkovića u Srbiji produžavala. Jer Radomir u Australiji ima ćerku i 3 unuke i one su samo nekoliko puta dolazile u njegov zavičaj. Tek toliko da zadovolje znatiželju. Saši smo, slušamo Radomira, mogli da i u Negotinu uredimo kafić. Bogat je grad, mnogo je ljudi u inostranstvu. Ugostiteljstvo se u Negotinu isplati. Ali Saša je izuzetno voleo Rajac. Imao je ovde mnogo drugara i želeo je da baš u njemu ima kafić. U rano proleće 1992. godine kafanče na ulazu u selo gotovo da je sasvim privedeno kraju i mladi tehničar, budući ugostitelj, mogao je da predahne. U utorak, 31. marta uveče, sa drugarima je automobilom otišao u susedno selo Zlokuće, pored Timoka. Tamo je bila igranka. Završena je posle ponoći i on je grupu drugara dovezao u Rajac. Za jednog nije bilo mesta u automobilu, pa se Saša u gluvo doba vratio po njega. Put ga je vodio pored kafančeta. Drum bez krivine i za seoske prilike dovoljno širok. Pokazalo se da ipak nije. Automobil je udario u stablo kestena, koje je istovremeno i deo ograde kafančeta. Udarac je bio fatalan. Moj Saša je, ovlaženih očiju se seća rođak Radomir iz Australije,
tajnu o svojoj smrti odneo u grob. Svi su izgledi, a bilo je i nekih dokaza, da ga je zaslepeo automobil iz suprotnog pravca. Saša je skrenuo levo da bi izbegao sudar. Eventualni udar je izbegao. Smrt nije. Razvedeni roditelji, majka i otac Desimir, sahranili su ga na groblju u Zaječaru. U ovom gradu se Saša rodio. U njemu je rastao i školovao se. Iz njega je u neke lepše godine pošao. I imao bi ih. Pred Sašom je tek bio život. Kuće i imanje u Rajcu, bogata i puna kuća u centru Negotina, novčana pomoć od rođaka iz Australije, momaštvo, mladost. Nažalost, nije bilo sreće, nije mu se dalo. Nesreća nije mogla da bude veća. Do neba se čuo plač majke na zaječarskom groblju. Ridali su i otac Desimir, baka Olga, dede Ljubomir, prababa Ljubica, 79 godina je tada imala. Tuga je slomila i Sašine bliske rođake po majčinoj liniji. I sve koji su ga znali. Saša je bio uzorno dete. Za volanom nije ludovao. Od kola je više voleo knjige. Mnogo je čitao. Posljednju stranicu knjige njegovog života sada drugi čitaju. Na mermernoj ploči kraj kestena pored kafančeta uz ime i prezime piše: tragično izgubi život u saobraćajnoj nesreći 31. marta 1992. Saša je bio Desimirov jedinac, a nada i uzdanica svih Miljkovića. Posle sinovljeve smrti, Desimir je počeo da kopni, da vene. Survavao se u provaliju, pa su otac Ljubomir i stric Radomir iz Australije hteli da ga spasu. Računali su da će tugu za Sašom lakše da nosi ako se oženi i otac opet postane. Moglo je to. Desimir je tada imao samo 45 godina. Prihvatio je brak sa jednom lepom Ruskinjom, ali je jedva nekoliko dana sa njom sastavio. Posle Sašine smrti ponavljao je: moj život ništa više ne znači. Meni je samo moje dete pred očima. Neću još mnogo moći da izdržim. I nije. Saša je, kazasmo već, poginuo u noći između 31. marta i 1. aprila. U nedelju 7. juna te iste zlosrećne 1992. godine. Od ovog sveta se oprostio i njegov otac Desimir. U prisustvu oca Ljubomira i majke Olge u internom odeljenju medicinskog centra u Negotinu. Njegov školski drug, internista dr. Dragiša Blagojević, sve je činio da mu spase život, ali nije se moglo. Desimir svoju bolest nije hteo da preboli, a sebi je čak i smrt ubrzao. Iščupao je igle za infuziju. Do same smrti je bio svestan. Sašu nije pominjao. Roditelje nije hteo još više da rastužuje. Pitao ih je samo koliko je sati. Odgovorili su mu i on je sklopio oči. Zauvek. Stric Radomir mu je neposredno pred smrt iz Australije došao u zavičaj. Preostalo mu je jedino da sa bratom, bratovljevom ženom i majkom Ljubicom podeli još jednu neizmernu tugu. Radomir je posle otišao u Australiju. Ljubomir, rođen 1929. i Olga, rođena 1928. godine, iz Negotina su se vratili u Rajac. On je bio električar, ona krojačica. Radom su kuću sa placom kupili, pa su je posle preuredili i opremili. Da im sin i unuk u Negotinu dom imaju. Umjesto toga, 2 večne kuće. Ljubomir ih je često obe obilazio, a Olgu su samo jednom ili 2 put na sinovljiv grob odvezli. Nije mogla sama. Posle sahrane unuka i sina, davno operisani kuk joj je stradao. Posle ruka, pa druga noga. Kosti usahle majke i bake svojevremeno u Rajcu, najlepše devojke i mlade žene, kao da su se u gipsanu masu pretvorile. Bolest je Olgu osudila na postelju. Kretala se samo po kući, onoliko koliko je baš morala. Sada sasvim slepa starica, Ljubomirova majka Ljubica, izuzetno ožalošćena zbog smrti praunuka i unuka, bila je istovremeno i svedok teške patnje snahe Olge i sina Ljubomira. Izbegavali su da o Saši i Desku pričaju, a ja sam znala da su im samo oni bili u mislima. Gledala sam, tada sam još videla.
Ni sama ne znam koliko sam puta snahu Olju zatekla kako sedi na postelji i suvim očima gleda Sašine i deskove fotografije na ormanu. Gledala je, plakala i ćutala. Ljubomir je nastojao da tugu ublaži družeći se pomalo sa ljudima. Ali ne može čovek da pobegne od tolikog bola u sebi i on se kod mog starijeg sina u bolest pretvarao i pretvorio. I sin i snaha su mu prosto kopneli pred očima. U proleće prošle 1999. godine starici Ljubici sasvim se zacrnilo. Ubila ju je žalost. Oslepela je. U večiti mrak je ušla baš nekako u vreme kada su ljudi širom zemlje u crno počeli da se odevaju. Besneo je rat, na Kosovu je mladež ginula. Baka se bombi nije plašila. Za bolesnog sina i bolesnu snahu je strahovala. Kao da je nešto naslućivala, pa je mlađem sinu Radomiru poručila da iz Australije što pre dođe. Dugačka je priča kako je Radomir 14. juna prošle godine uspeo da stigne u rodni Rajac. Iako je izuzetno teško bolestan, brat Ljubomir ga je automobilom sačekao na bugarskoj granici. Onda je za volan automobila seo Radomir. Ljubomir više nije mogao da vozi. Dotrajavao je. Olga je već bila u Negotinskoj bolnici u izuzetno teškom stanju, pa se Radomir rastrčao po Negotinu da joj obezbedi krv za transfuziju. Kad je to završio, pozlilo je njegovom bratu Ljubomiru i on ga je u petak 18. juna, samo 5 dana posle dolaska iz Australije, odvezao u Negotinsku bolnicu. Pomoći mu nije bilo. Umro je u nedelju 20. juna. Ispustio je dušu u vreme kada se njegova žena Olga sa svojom borila. Bližio joj se kraj i negotinski lekari su odlučili da je otpuste iz bolnice. Skrhan i potresen bratovljevom smrću, Dever joj je slučajno video u bolničkom hodniku. Ležala je na nosilima i čekala da je odnesu u sanitetsko vozilo koje će da je odveze u Rajac. Prišao sam joj, priča Radomir, i kazao strašnu istinu. Olga, Ljubomir je jutros umro. Oči joj se istog trena napuniše suzama, ali joj se razum nije pomutio. Prekrstila se i više kao za sebe kazala, Bože, zar još nešto ima? Olgu je u Rajac dovezlo sanitetsko vozilo. 15 minuta kasnije Ljubomir je stigao u mrtvačkom kovčegu. Za kovčegom gore do groblja iznad sela nije mogla. I sama se sa dušom borila, pa su je na rukama izneli iz kuće da se u dvorištu od mrtvog muža oprosti. Ljubomirov mlađi brat Radomir je posle njegove sahrane odlučio da svoje snahi Olgi po svaku cenu život produži. Otkazivali su joj i bubrezi, pa ju je odvezao u nefrološku kliniku u Nišu. Uzalud. Nije joj se živelo, pa je odbila i lekove i dijalizu. Žena u belom joj je zbog toga blago prekorila. Olga joj je uzvratila. Doktorka, mojih najmilijih više nema. Unuk mi je poginuo, sin mi je umro, muž mi je umro. Ja više nemam za koga da živim. Nemojte više da me mučite. Pustite me da umrem. Olgu su iz Niša vratili u Negotin. Odavde je Dever Radomir hteo da je vodio u Beograd. Nije znao da je ona još u Nišu odlučila da više ne živi. U četvrtak 2. septembra posetio ju je u Negotinskoj bolnici. Na sva pitanja je uzvraćala da joj je dobro i da je ništa ne boli. Ohrabrilo ga je to i kazao joj je da će sutradan da je vozi u Beograd. Jer dogodilo se šta se dogodilo, ali ti moraš da živiš. Moraš. Sutradan 3. septembra u kući Miljkovića u Rajcu zazvonio je telefon. Iz Negotina je saopštena crna vest. Umrla je Olga. Živela je samo nešto više od 2 meseca posle smrti muža Ljubomira. Sahranjena je na groblju u Rajcu, pored muža i sina Desimira. U kući Miljkovića u Rajcu ostala je samo 89-godišnja baka Ljubica. Naglo je obnevidela posle smrti sina i snahe. Sa njom je ovog leta mlađi sin Radomir iz Australije, poslednja muška glava sa prezimenom Miljković.